Podrum ispod pozornice pozorišne sale u Staroj Pazovi još od kad je sazidana zgrada pozorišta 74. godine nije priveden nameni, to jest sređen. Pod je bio od zemlje, bilo je puno vlage, čak se iz njega širio i neprijatan miris u hol pozorišta, a s druge strane postojao je i problem nedostatka prostora za odlaganje scenografija, kostima, rekvizita, čega ima puno s obzirom na razvijenost amaterizma u Staroj Pazovi. To uz pomoć opštine Stara Pazova, mesne zajednice Stara Pazova, uspeli smo da betoniramo taj prostor, to je neke 150 kvadrata, planiramo da u budućnosti taj prostor koristimo za odlaganje stvari koje koriste amateri, dramci ili neki drugi, naravno i za potrebe Centra za kulturu. Pritom smo i deo koji je bio ispred tog podrumskog dela, osposobljavamo u smislu korišćenja garderobe i neke druge stvari. Betoniranje podruma finansirala je mesna zajednica Stara Pazova, koja je prošle godine pomogla i radove na uređenju ulaza u pozorišnu salu. 480.000 dinara je izašla kompletno radovi, pripreme, otkopa, betoniranja i urađena izolacija zbog vlage. Prošle godine smo izašli u susret, okrečili smo salu i uradili smo prilaz i stepenište. Iz mesne zajednice Stara Pazova stiže i najava rešenja problema sa saobraćajem na prilasku centru, odnosno na pešačkom prelazu između Sokolskog doma i Dede Ora, gde su učestale saobraćajne nezgode u kojima najčešće stradaju pešaci i biciklisti. Pa ćemo uraditi jedno suženje ili pasarelu ili ne znam kako da nazovemo, da biciklista mora da siđe sa bicikla da bi prešao i probat ćemo sa mačim očima da osvetlimo, svetlećim mačim očima da oivičimo taj pešački prelaz i da povećamo na taj način bezbednost. Što se tiče radova u holu i podrumu pozorišta, trebalo bi da budu završeni do kraja marta.